Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite Hroniku nacionalnih manjina. Moje ime je Nataša Obračević. U današnjoj emisiji možete pogledati. U Titelu obeležena 77. godišnjica racije u Bačkoj. Povećan budžetski fond za nacionalne manjine u 2019. godini. Socijalno ugrožene romske porodice dobile stanove. Zimski kamp muzike održan u Totovom selu. Slikari Naive iz Kovačice predstavili svoja dela publici u Slovačkoj. Predstavljena monografija 40 godina novopazarskog zbornika. Tradicionalna manifestacija Dani Carevrodske Šušenice održana u Dimitrovgradu. Povodom novogodišnjih praznika održan festival Tradicija u Subotici. Bunjevci organizovali tradicionalnu izložbu Božićnjaka u Maloj Bosni. Česi obeležili praznik Sveta tri kralja. Komemorativnim skupom u Titelu obeležena je 77. godišnjica zloglasne januarske racije, koja je sprovedena između 4. i 29. januara 1942. godine u Šajkaškoj oblasti u Novom Sadu i Bečeju. Tada je na svirep način od strane mađarskih okupacionih snaga ubijeno više od 4000 Srba, Jevreja i Roma. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović istakao je da obeležavanje ovakvih godišnjica nije samo izraz poštovanja za žrtve, već je ono istovremeno i opomena da zločin nikada i nigde ne sme da se ponovi. Na današnji dan pre 77 godina ovde u Šajkaškoj otpočeo jedan od najstrašnijih zločina zabeleženih na našim prostorima u prošlom veku. Taj zločin je trajao dve nedelje i za to vreme u praktično svim mestima tadašnjeg Žabaljskog i Titavskog sreza na najsvirepiji način ubijeno 2345 nevinih ljudi, čijim senima se s najdubljim poštovanjem mi danas klanjamo. Svoj ne manje krvavi nastavak taj strašni pir imao je najpre u Novom Sadu, a potom i u Bečeju, pa je broj njegovih žrtava dostigao gotovo 4000. Tako je ledeni januar u Bačkoj 1942. godine, ne samo na ovim našim prostorima, postao paradigma stradanja nevinih ljudi, ljudi koje je jedan od njihovih, koje je od njihovih dželata delilo samo to što su pripadali drugoj naciji i drugoj veri. To je bila njihova jedina krivica plaćena najvećom cenom koju čovek može da plati, sopstvenim životom. Danas smo ovde zbog njih, zbog njihove mučeničke žrtve i zbog mira njihovih duša koji još lebde nad ovom našom ravnicom, i koje traže i naše poštovanje i naš nezaborav. I jedno i drugo je najmanje što smo im dužni. Parastos u hramu Uspenja Presvete Bogorodice, kome su prisustvovali predstavnici pokrajinske vlade, državnih institucija i organizacija civilnog društva, služio je episkop Bački Irinej Bulović. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić izjavio je da će budžetski fond za finansiranje programa i projekata iz oblasti informisanja na jezicima nacionalnih manjina u 2019. godini iznositi 30 miliona dinara, što je za 37% više nego u 2018. godini. Ministar je ocenio da nacionalne manjine za Srbiju predstavljaju najjaču vezu ka partnerima u regionu i dodao da pitanje položaja građana Srbije koji su drugih nacija ne bi trebalo da se gleda samo kroz prizmu obaveza Srbije u pregovorima sa Evropskom unijom. Unapređenje položaja nacionalnih manjina i obezbeđivanje uslova za ostvarivanje njihovih prava od značaja je za naš put ka Evropskoj uniji i za poglavlje 23, ali je mnogo bitnije kako ćemo mi urediti međusobne odnose sa ciljem da što bolje živimo i da shvatimo da nas međusobna različitost čini još bogatijima, izjavio je ministar Ružić. Ministar je naveo da će raspoređivanje tih sredstava biti dogovoreno sa Savetom za nacionalne manjine, koji će opredeliti prioritetnu oblast za finansiranje u cilju unapređenja prava pripadnika nacionalnih manjina. On je istakao da je iz tog fonda u 2018. godini finansirano 77 organizacija ili ustanova u iznosu od 21,8 miliona dinara za programe i projekte iz oblasti informisanja na jezicima nacionalnih manjina.
Potpredsjednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović posjetila je 30. novembra naselje Bački Gračac u opštini Odžaci i tom prilikom uručila ključeve socijalnih stanova za 34 romske porodice. Kroz istoriju Romi su uvek lutali, odlazili, nikada nisu imali svoju državu i po tome su često i naravno bili i poznati. Ja mislim da Romi imaju svoju državu, to je Srbija. Ove 34 porodice imaju svoje mesto, to je evo upravo ovde. Nisu naravno samo ove 34 porodice, nego mnoge porodice o kojima država Srbija želi da brine i želi da učini njihov život dostojan svakoga, dakle da li bio Rom ili bio neke druge. Zato sam ja danas posebno srećna, imali smo prilike da vidimo ove stanove koji su opremljeni. Posebno sam srećna što će u ovim stanovima živjeti 36 dece. Svim korisnicima zaista želim dug, lep i srećan život. Socijalno uključivanje Roma i Romkinja prepoznato je kao jedan od prioriteta Vlade Republike Srbije u ključnim strateškim dokumentima u procesu evropskih integracija, pre svega u okviru segmenta Osnovna prava u akcionom planu za poglavlje 23. Stanovi su izgrađeni u okviru projekta Da svaki Rom ima dom, finansiran kroz program IPA 2013. Na petodnevnom kampu u Severno-Banatskom okrugu učestvovalo je 60 mladih, koje su pevanju i sviranju podučavali domaći i strani predavači. Közös barátkozással, ismerkedéssel kezdődött a Tótfalusi téli népzenei tábor, ahol mindenki megmutathatta saját tehetségét. A magyar kanizsai Pozder Damian elsősorban a citera tudását szeretné fejleszteni a táborban. Két éve citerázok, és azért jöttem el a táborba, mert a mi csoportunkban kevésszer van próba, és ezért egy kicsit most így kárpótolom. Mit szeretnél megtanulni? Hát a vajdasági népdalokat nagyon szeretem, meg a különböző magyar népdalokat. A napi 8 órás oktatás által a résztvevők fejleszthetik még hegedű és brácsa, vagy éppen énekes tudásukat. Elismert népdalénekesek és zenészek a tanítóik. A nagybőgős csoport csókai és ördöngős füzesi kísérő dallamokat tanulta a táborban. Nagyjából 8 óra effektív zenélés van az egészben, úgyhogy igazából, hogyha a gyerekek benne vannak és tudnak, tehát tudunk velük úgy haladni, ahogy mi azt ugye elképzeljük, akkor ez egy igen komoly repertoárhoz ad nekik lehetőséget, hogy megtanulják. Juhász Gyula, a tábor szervezője szerint a rendezvénynek elsősorban a vajdasági népzenei utánpótlás kinevelése a fő célja a folyamatos tanulás mellett. Évközben ugye ki a maga csoportjában, maga egyesületében tevékenykedik, készülnek különböző fellépésekre, versenyekre, de a téli szünetben is kell egy ilyen hely, ahol tovább tudnak újat tanulni, és más gyerekekkel hasonló érdeklődési körből megismerkedni, barátkozni és tanulni az oktatóktól. A tábor a Vajdasági Magyar Művelődési Intézet és a Hagyományok Háza Vajdasági Hálózata szervezésében valósulhatott meg. Naivno slikarstvo Slovaka u Srbiji deo je likovne umetnosti slovačke nacionalne manjine i nalazi se na listi nematerijalne kulturne baštine, kojom je tokom druge polovine 20. veka počelo da se bavi 60-ak slovačkih umetnika, pretežno iz Kovačice. Kako bi se svet upoznao sa fenomenom naivnog slikarstva u Srbiji, Galerija Babka je krajem prošle godine organizovala 4 zapažene izložbe u Slovačkoj i Austriji. Galerija Babka zorganizovala 3 výstavy v Bratislave. Najprv v Národnej banke Slovenska, potom v kafe galerii Kalab majiteľa Vladimíra Dolinaja a na záver v priestoroch bývalého Leninovho múzea na Štefánikovej ulici.
V Rakúsku bola ďalšia vernisáž v Slovenskom inštitúte vo Viedni. O štyroch expozíciách nám rozprával majiteľ obrazárne Pavel Babka. No tak urobili sme štyri výstavy. Prvá bola Národnej banky 3. decembra, ktorú sme otvorili. Tu sme predstavili ženy maliarke a samostatnú výstavu Evy Husárikovej. Tu sme predstavili aj anglické vydania elektronickej tej knihy, monografii Gordone Blagojevič o všetkých autoroch, všetkých 63 autorov. Druhá výstava bola Pistoriho paláci, kde sme predstavili chlapov. Prítomní boli Jan Bačúr ako z najstaršej generácii, Pavel Hajko, stredná, Miroslav Gráško, najmladšia generácia. Tú výstavu otvorila aj osobne naša premiérka Anna Brnabič a ministerka kultúry Slovenska. Tretia výstava bola u Vlada Dolinaja, kde sme samostatne Pavela Hajku predstavili. S Vladom Dolinajem už 2 roky robíme výstavy, tak 4 výstavy do roka. Hajku sa pokázal minulý rok ako najzaujímavejší, tak sme sa rozhodli, aby to bola jeho samostatná výstava teraz. A štvrtá výstava bola vo Viedni. Vo Viedni bola 300 rokov od narodenia Márie Terezie, ako si naši to maliari pamätajú, ako Kovačica na Máriu Tereziu. A ako kultúrny manažer hodnotí umelecký 2018 rok v galérii Babka? No tak, čo sa týka na promócii, urobili sme dobrý krok samým tým na Slovensku, ale nie na Slovensku. Najväčší bol 22. mája v Amerike, Organizácii Spojených národov, ktorú osobne otvoril vtedajší predseda Valného zhromaždenia Miroslav Lajčák. Potom v Washingtone výstava, aj táto vo Viedni, takže 3 také veľké výstave mimo Slovenska, aj toto na Slovensku. Myslím, že dobre sme robili. V Kovačici 21. februára bude znova ústredná oslava Medzinárodného dňa materinského jazyka pre Srbsko. No aj tohoto roku bude pod záchranou UNESCO, znači patronát prebral UNESCO. Zateraz, keď vieme, jedine v Panonskej nížine a na Balkáne je v Kovačici, že bude. Budeme mať to v obci o 12. hodine. Budú tu ministri kultúry, bude možno aj premiérka Anna Brnabič, ktorá zobrala záštitu. Budú tu Tibor Navračič, európsky komisár za kultúru z Brusela a ostatní. Téma je jazyk a maliarstvo. Väčšinové a menšinové jazyky. Ako sa chráni menšinový jazyk od väčšinového? A samozrejme, poniaľ, je nám základná robota, lebo je maliarstvo, tak pokážeme a povieme, čo si my myslíme, prečo sa Kovačica stala svetoznámo v oblasti maliarstva a nie písaného slova. Krajem 2018. godine u Muzeju RAS pred novopazarskom publikom promovisana je monografija 40 godina novopazarskog zbornika. Prema oceni direktora muzeja Fuada Bačićanina, u godini u kojoj su realizovani važni kulturni projekti, promocija ove naučno-kulturne publikacije predstavlja krunu ovogodišnjeg rada. Na promociji monografije govorili su jedan od urednika novopazarskog zbornika Svetlana Čeković, kao i Mersiha Kadrović, dr. Avdija Salković i dr. Fuad Bačićanin, autori najnovijeg izdanja bibliografije koja predstavlja ozbiljan naučni aparat za istraživanje ovog značajnog naučnog časopisa i njegove uloge u kulturnom životu. Obraćajući se prisutnima, Bačićanin je najavio da će Gradski muzej nastaviti sa realizacijom važnih kulturnih projekata. Vi ste nam podstrek da ćemo se i mi truditi da još bolje radimo i da naši projekti budu dostupni svim građanima Novog Pazara i šire, jer je to osnovna delatnost našega rada. Kako je rekao kolega Salković, 860 radova bibliografskih jedinica, odnosno 860 radova sadrži 40 brojeva novopazarskog zbornika. Sve teme, sve oblasti su obuhvaćene kada je Novi Pazar i novopazarski kraj Sandžak u pitanju.
40 zbornika sadrži ukupno 860 radova, 276 autora iz oblasti istorije, arheologije, kulture, umetnosti, istorije književnosti i etnologije. Prvi broj novopazarskog zbornika u izdanju Zavičajnog muzeja u Novom Pazaru izašao je davne 1977. godine. Idejni tvorac, utemeljivač i prvi urednik ove važne naučno-kulturne publikacije bio je Ejup Mušović. Gastronomska manifestacija koja iz godine u godinu privlači sve veći broj izlagača i posetilaca održana je krajem 2018. godine u hali Sportskog centra Park u Dimitrovgradu. 250 izlagača posetiocima je ponudilo domaće proizvode od dimljenog mesa, sireve, kao i proizvode domaće radinosti. Ovom manifestacijom opština Dimitrovgrad teži ne samo da razvija turizam, već i da poboljša privrednu saradnju, naročito sa Bugarskom, čija je granica udaljena svega 5 km od Dimitrovgrada. Prema rečima organizatora, pored redovnih izlagača iz Pirota, Knjaževca, Svrljiga i Dimitrovgrada, na novogodišnjem sajmu su učestvovali i proizvođači iz zapadne Srbije i Vojvodine. Izlagači kažu da posebne tajne u pripremi šušenice nema, već da šušenica dobar ukus duguje kvalitetnom mesu sa naših prostora i načinu na koji se meso suši od davnina, što je kod suseda već pomalo zaboravljeno, pa je cilj da se i kroz ovakvu manifestaciju tradicionalni srpski proizvod plasira na bugarsko tržište. Upravo iz te zemlje su bili najbrojniji posetioci u Sportskom centru Park, koji su oduševljeni tradicionalnom srpskom kuhinjom i specijalitetom kome je posvećena čitava manifestacija, pa se na štandovima trgovalo ne samo dinarima, već i evrima i levima. A kilogram šušenice mogao je da se kupi po ceni od 800 do 1000 dinara. Zimski festival tradicije u Subotici svake godine okuplja sve veći broj izlagača, a veliku pažnju posetilaca izazvalo je takmičenje u spremanju čvaraka. Zimski festival tradicije je krajem 2018. godine okupio rekordan broj izlagača lokalnih proizvoda. Prema rečima Čile Abrahama iz udruženja Ludašpusta, u okviru IPA projekta Srbija-Mađarska radi se promocija lokalnih proizvođača, i to kroz mentorstvo, kako bi na kraju jedna grupa mogla potpuno samostalno da plasira svoje proizvode na tržište Evropske unije. Nama je cilj jedan da osposobimo te proizvode da pristupaju čak i na tržište Evropske unije. Pošto planiramo da ćemo organizovati online prodaju ovih proizvoda, to podrazumeva da se može načelno i sa teritorije cijele Evrope naručiti te proizvode. Imamo kvalitetne proizvode, imamo kvalitetne sirovine, imamo tradicionalno znanje za proizvodnju, ali slabi smo što se tiče prodaje, naplate, oko formiranja cene, oko plasmana, i tu želimo pomoći proizvođačima. U veoma popularnom takmičenju u pečenju čvaraka snage je odmerilo čak 17 ekipa. Vrijeme baš nije bilo najbolje, ali na kraju sve je bilo lepo. Hvala da takmičari nisu odustali od takmičenja. Dosta lepih čvaraka je napravljen i ja mislim ko je izašlo nije pogrešio, dosta lijepih stvari moglo to se vidjeti i kupiti, naravno. Zimski festival tradicija zajednički su organizovali Udruženje građana Ludašpusta i Mesara Noge. U Domu kulture u Maloj Bosni 2. decembra priređena je izložba Božićnjaka. Izložbu je po 15. put organizovalo Udruženje građana Bunjevačka vila, a tradicionalni božićni kolač izložilo je oko 30 izlagača iz Subotice i okoline, kao i iz mađarskog grada Tompe. Božićnjak je deo bunjevačke tradicije, kolač koji se pravi od kvasnog testa sa figurama koje predstavljaju sliku Betlehema, odnosno Isusovog rođenja. Na Božićnjaku se nalaze i motivi sa ovog podneblja, tačnije salaša, sa kojih i potiče tradicija njegove izrade. On se unosio na badnji dan ispod grane na astal,
On je imao, zauzimo za cijelo vrijeme Božića i svi blagdana, svi dana svetaca koji su bili važno mjesto. A zašto je bilo važno mjesto? Važno mu je bilo mjesto da domaćin kad bi dočekao gosta i to uvede ga u sobu i da on vidi taj lipi Božićnjak. Nije bilo poenta da se pravi klasični isti. Svako je pravio u svojoj kući različiti Božićnjak, pa nekom je figure su urasle u tisto, nekom se vidilo šta je to na tom Božićnjaku, ali svako se trudio da bude lip i da bude to na svečanom astalu za vrijeme užine, za vrijeme večere, znači da on stalno stoji na astalu. On se načima na Novu godinu ili na Tri kralja, a nekoga drži i do Marina. Izložba Božićnjaka iz godine u godinu okuplja sve veći broj izlagača, a organizatore posebno raduje veliko interesovanje najmlađih. Nama je drago da smo održavanjem ove izložbe inspirisali Tušta Svita da se prijavljuje i stvari da pravi Božićnjak kod kuće, pa makar se i ne prijavi na izložbu. Tako da svake godine i oni koji su samo kod kuće pravili, sljedeće godine se prijave da ohrabre, da kažemo, u stvari za samu izložbu. Ono što je nama posebno drago je da se svake godine sve više i više dice uključuje u radionice izrade Božićnjaka i isto tako i na samu izložbu. Izložbu je upotpunio i prigodan kulturno-umetnički program koji su pripremila deca koje izučavaju bunjevački jezik sa elementima nacionalne kulture. Kulturno nasljeđe vojvođanskih Čeha bogato je nizom običaja koji prate božićne praznike. Praznik Sveta Tri kralja obeležava se 6. januara i predstavlja kraj božićnog razdoblja 12-odnevnice. Trojica dečaka, simbolizujući trojicu kralja mudraca, obilaze kuće i pesmom donose radost i blagoslov za novu godinu. Prilikom blagoslova kuća, meštanin koji predvodi decu, kredom na vratima upisuje inicijale trojice kraljeva, Gašpara, Melkiora i Baltazara. Nakon blagoslova ukućani daruju dečake odevene kao kraljeve. Time su kuća i imanje pod Božijom zaštitom, a ukućani su se simbolički obavezali da će u životu pratiti hrišćanska načela. Kulturu negovanja tradicije i starih običaja uspeli su da sačuvaju meštani sela Kruščice, koji s pažnjom i ljubavlju ove običaje prenose i na svoje najmlađe. Kulturna baština jednog naroda je blago od neprocenjivog značaja i svaki pokušaj njegovog očuvanja vredan je pažnje. Cela češka zajednica se identifikuje sa ovim praznikom, što je nama veoma bitno. Mi imamo nameru i već nekoliko godina radimo na tome da ovu manifestaciju, odnosno ovaj običaj, uvrstimo na nematerijalnu listu kulturnog nasljeđa. Centar za nematerijalno kulturno nasljeđe nalazi se pri Etnografskom muzeju u Beogradu i postoji od 2012. godine. Do sada ukupno ima upisano nekih 46 elemenata kulturnog nasljeđa. Radi se o tome da je nematerijalno kulturno nasljeđe po nekoj od UNESCO-vih definicija, praktično da su to prikazi, da su to običaji, da su manifestacije koje se praktikuju. Radi se o živoj tradiciji koja postoji u narodu i radi se o nečemu što taj narod prepoznaje kao deo svog kulturnog identiteta. To je za nas veoma bitno i veoma je značajna ova manifestacija zbog toga što nigde praktično u Srbiji pa i šire nije zabeležena takva pojava da deca upravo izvode taj obred i običaj. Znači, Dečija Tri kralja su nama intencija da ih upišemo na listu nematerijalne kulturne baštine i na tome ćemo svim snagama raditi. Nakon smrti kraljeva Gašpara, Melkiora i Baltazara, njihove mošti odnesene su u Carigrad, a nakon što ih je pronašla Sveta Jelena, prenesene su u katedralu u nemačkom gradu Kelnu, gde se i danas nalaze. Poštovani gledaoci, pratili ste još jedno izdanje Hronike nacionalnih manjina. Pozivamo vas da ove i mnoge druge sadržaje pogledate i na portalu minoritynews.rs. Hvala na pažnji i vidimo se za nedelju dana.